E sad ono što je do države, do grada, kako imali, s obzirom da zanati nestaju polako, imali nekih subvencija, pomoći, razumevanja, podrške i od gradske uprave, a i država generalno, kakva je politika prema vama zanatlijama? Evo, konkretno obučavanje. Konkretno, meni niko ništa nije ponudio. Ja vremena nemam da idem, znači da vidim da li je tu moguće uopšte nešto. Plaćam porez, plaćam doprinose, plaćam kao i svi drugi. Znači, nikakve tu povlastice nema. Niste sad pokušali da, vidim, imate ovu mašinu, to pretpostavljam da je to od deda, ostalo i ste vi nabavili? Ne, to sam jako povao. Eto, da ima help, recimo, koji daje. Dobro, oni daju za pokretanje biznisa, ali da li ste pratili, recimo, da eventualno neki projekat negde konkurišete za neke nove alate, za mašine, za proširenje, za sređivanje? Jeste nekad uzimali neke kredite, pa ne znam, kredit kao čovek koji je od posla privatnik? Jeste to koristili ili ne? Nisam, ja sve što sam kupovao sam, znači, od svog novca zarađenog, nisam tek ništa, baš ništa nisam to koristio. Gledajte ovako, ja sam samo mama. Znači, da bi bilo šta ja tu nešto i konkurisao, tu ja treba da stavim ključ na radnju i da idem levo, desno, tamo, vamo, što je nemoguće. Znači, nemam kog da stavim ovamo da bi ja mogo nešto tu da potegnem i da se raspitam i tako dalje. Znači, ništa sa strane, sve su ovih 10 prstiju. Baš tako. Baš tako.